da ironija bude veća, svima je jasno da postoji materijalni svet, navodno postoji materijalni svet i svi ga priznaju. Fizička realnost, takozvana. Međutim, pošto se ona zasniva na čestici kao osnovnom gradivnom elementu, moramo doći do najsitnije čestice, jel' tako? Najsitnija čestica ne postoji, o tome se radi. Ništa na svetu nije slučajno. Sve je usmereno na onoga koga percipira. Znači, sve što se dešava vama, dešava se samo zbog vas. Naravno, čovjek koji veruje u objektivnu stvarnost, on misli da je on samo tu slučajni prolaznik, slučajno se rodio, jer su se hemije slučajno pomešale i on je tu koliko da proživi što je moguće lakše, lagodnije, tuže i to je njegov smisao. Naravno, ništa pogrešnije od toga. Svako je stvoren svojom voljom, to jest voljom svoje svesti i iako je sopstveni avatar, on ima svoju voljnu ulogu da u ovom životu uradi ono što želi, da bi se njegov duh, odnosno njegova svest, razvila.